Pa sad je bio i za mene. E pa dobro, znači treba da dođe, jel? E sad pitanje je da li ćeš moći da zatvoriš vrat? Pa to je, jebi. A jebe vrata, to je problem. Da smo mogli da uvijek. Strašno, strašno da živi. Eto, to je to. Svuda na zavodu, sad Da, da. Pa evo, nosim šarcige. Misliš da ga nagneš na stranu, a? Što, ajde, hvataj prednju stranu. Uđi unutra. Ajde, još. E, dole, za to. Da, e, hvala, svako vam čast. E sad vi tamo pozadi taj, evo, tu šipku. E, ljudi, svako vam čast. A, trudimo se. E, hvala vam. Hvala. A gde si laziš, da bi ja znao? A, gore na Vidikovcu, čim skreneš u Susegrad. Vidikovac je venac. Jes, da. Tu? Tu. Dobro. Hvala puno, majstore.